Ana, kada je lepota u pitanju, šta je tebi najbitnije? Pa najbitnija je nega. Ja sam neko ko obožava da se neguje i takva sam od uvek. Kad sam bila mala devojčica pa do dana današnjeg, obožavam kremice, maskice, naravno pre svega nega iznutra, ali ne možemo preskočiti ni deo koji obuhvata i sve ovo što nam Snežana danas nudi. A koliko dugo se poznajete ti Snežani? Da li je to prijateljstvo? Mi smo, što kažu naše gore list, iz Užice smo obe, dugo smo u Beogradu, tako da mi smo tu uvek da podržimo jedni druge i eto mogu reći da imamo jako lep odnos, onako porodič. Ana, ti si dugo na estradi, uvek si tip top sređena, reci mi da li ti je dosadilo da se konstantno sređuješ? Ja to dugo na estradi, nemoj mi to. Eva, nikad mi to neće dosaditi, stvarno. Ja, kao što sam rekla, obožavam da se sređujem. Znači, nisam ja to počela da radim zato što sam počela da radim ovaj posao. To je deo moje ličnosti, jednostavno deo moje prirode i mislim da sam uvek sređena. Ne možda našminkana i to, ali nikada nisam apadrapa. Nisam taj fazon, jednostavno, nisam taj tip. Čemu se najbolje osjećaš? Štiklama. Koliko ti generalno vremena... Aha, ovam, okej, da ne gledamo nju, daj mi onda samo malo mikrofon ovdje, da, to, izvoli. U čemu se najbolje osjećaš i koliko ti vremena generalno treba da se spremiš za neki? Pa u poslednje vreme ja bih voljela da imam više vremena, naravno, ali ga nemam, tako da se uglavnom sama spremam i friziram i šminkam i sve, naravno kada mi moja deca i porodica to dozvole, ja odem malo i dam sebi oduška da to neko uradi drugi umjesto mene, ali volim to i nije mi to teško, a u čemu se najbolje osjećam, pa definitivno neka haljina, obožavam haljine, da. A ne, ono mislim je ono najbolje izgledno ko se najgore osjećam? Pa ja sam neko ko može da stane iza te krilatice, u jednom svom životnom periodu verovatno da, ali mislim da nikada ništa nije lepše od pozitivne energije i osobe koja je ispunjena na svim mogućim frontovima i da se to jednostavno vidi. Vidi se po sjaju očima i mislim da oči nikada ne mogu da prevare. Jednostavno možeš ti da se i našminkaš i da se napirlitaš i da se obučeš i da nabaciš osmeh i sve to što kaže osmeh broj 12, ali kada ti sjaju oči, to je pravi pokazatelj one prave sreće. Videli smo da si bila na koncertu Aleksandre Prijović, kako komentarišeš njene zakazane arene i taj izvod koji je ona? Ja se jako radujem. Prvo tome, mi smo se upoznale kad je ona bila jako mlada i negde sam od samih njenih početaka upućena u njenu priču i pratila sam jer sam vodila Zvezde Granda baš kad se ona takmičila. Tako da sam izuzetno ponosna zato što je jedna mlada osoba napravila ovakav lom, ja mogu slobodno da kažem lom, zato što ništa drugo ne bi bilo dovoljno, dovoljno jako i dovoljno dobro i ja joj čestitam na tome. Radujem se zaista svačijem uspehu i ona je to zaslužila, prosto ona je pevač koji zaslužuje ovakav uspeh i bilo bi glupo da je drugačiji. Provela podarka na svadbi? Jo, super, super sam se provela, baš su se šalili pre neki dan, ja kažem, ja verujem, ja sam htjela da igram još više, ali sam se sve kočila da ne kaže, ova žena stvarno nije normalna. Šalim se, lepo nam je bilo, jako smo se lepo proveli, bila je mnogo lepa atmosfera, i tako da sve pohvale za domaćine. A da li te pogađaju komentari da si došla tamo kako bi privukla pažnju? Ja da se bavim komentarima i ljudima koji komentarišu, ja bih verovatno bila na nekoj livadi i gledala u nebo po ceo dan, ne bih radila niš, mislim, ne bih se bavila javnim poslom i ne bih bila međunarodom. Odavno sam ja prestala da se uopšte osvrćem na to ko šta priča, svako živi svoj život onako kako misli da treba da ga živi i meni je moj miran san i moj život na prvom mjestu, naravno, sreća moje dece i to je to. Ništa me definitivno ne dotiče od toga, jer niko nije, što kaže Marija Šerifović, prvo obuj moje cipele pa onda možeš da komentariš. Pomenuli smo taj fenomen Aleksandra Kukić, pa samo zanima, jel smatraš mu da je Darko imala neki hitove, jer on zaslužuje jednu arenu? Pa što se mene tiče, da sam se ja pitala, to bi bilo već odavno, ali ja sam uvek bila u tom fazonu da on zaslužuje tako velike arene i on je pevač tog kalibra kao što i Aleksandra koji apsolutno to može u svakom smislu i eto,
to je do njega, mislim, to morate njega da pitate zašto se to već nije desilo. Mi je rekla da je prišla da se javi i da koliko ona zna, sada ste u okej odnosima. Da li je to okej ili ste se pomirili? Ne bih ja to komentarisala uopšte. Još nego pitanje? Hvala. Hvala vama.